Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji video. Danas ćemo se ponovo vratiti na temu najboljih, najisplativijih gaming procesora koji su ono u nekoj meri dovoljni za određeni posao, mada neki od njih neće biti takvi, tako da idemo da se fokusiramo na gaming varijantu. I bit će tu različitih varijanti, nisam ih puno izdvojio, ali na kraju ćemo sa tom najjeftinijom varijantom napraviti jedan full PC build. Čisto ono šta bih ja birao trenutno da sklapam, pa ćete vidjeti koliko to košta i verujte mi, mnogo je jeftinije od builda koji sam gledao pre neki dan na jednom drugom domaćem kanalu. Mnogo jeftinije, a mislim da bi čak bio i bolji od toga. Nekih 3 puta skoro je jeftiniji taj računar na kraju koji sam ja sklopio. Pa ništa, morate ostati posle poruke sponzora da vidite o čemu je reč. Sezona fenomenalnih popusta na sve softverske ključeve je zvanično počela. Zavirite u opis ovog videa i tamo ćete pronaći specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi sjajnih 25% uštede. To znači da uz moj kupon Windows 10 Pro možete ugrabiti za svega 14 evra. Ako vam treba home verzija tog Windowsa, taj kod je još jeftiniji, svega 12 evra. Ono što je najbolje, jednim klikom možete oba nadograditi na Windows 11. Za ljubitelje Office paketa postoje 2 ponude, možete pazariti sam Office 2019 za 42 evra ili u kompletu sa Windows 10 ključem gdje vas onda taj Windows košta svega 10 evra. Dakle, pravac opis ovog videa za sve linkove i specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi tu uštedu. Ok, krećemo od prvog procesora, 4100 Ryzen 3, ovo vam je kao neki laptop derivat onog nekadašnjeg 3100 modela koji se jako kratko pojavio na tržištima i nestao i više se nije vraćao iz nekog razloga, valjda je AMD nije mogao da ih proizvede toliko ili su se više fokusirali na ove laptop verzije. I u odnosu na taj čip ovo izgleda kao neki downgrade, znači ona je imao i PCI Express 4.0 podršku, imao je 16 MB L3 cache-a, ova ima samo 4 MB i to možete provjeriti naravno na AMD sajtu. Taktovi su ok, 3.8, 4 GHz, nije neki ogroman boost, ali mislim da može da prođe. I imate 4 jezgra, 8 threadova, mislim da je sasvim ok za neke e-sports naslove ili kada se bude sklapao taj računar posle, znači mislim sklapao pod navodnicima teoretski, procesor sam neće imati toliko veliku ulogu jer je ona grafika za 1440p, a to ćete vidjeti posle. Tako da on nije toliko ni bitan u tome. Međutim, ja mislim da je 4500 ipak bolja kupovina za nekih 13-14 evra više. Ona i jeste 66-67, ok je cena, bolja nego što je bila kad je lansiran, kad je došao na naše tržište. Bio je nekih 120 evra, što nema smisla. Ovaj za 81 evro mislim da je mnogo bolji procesor. Zato što sa ovim dobijate 8 MB L3 cache-a, nije ni to baš neki iznos. Dobar, ali imate 6 jezgara i 12 threadova, znači on ima SMT, nije ono 6x6 varijanta kao što je bio 3500 ako se ne varam. Tako da 3500 je bio prilično dobar čip, ja znam da je bio dosta popularan, 3500X je ja mislim bio 6x12, a običan 3500 je bio 6x6, naravno ispravite me ako sam pogrešio. Sad se ne sjećam svega, ali definitivno su imali bar 16 ili možda čak 32 MB cache-a tip modeli, ovaj do duše ima samo 8, opet je to 4 puta manje nego ta generacija, ali mislim da 8 je opet bolje nego 4 u onom 4100. L3 cache vam je dosta bitan u igrama i što ga više ima, bolje su performanse i pravi primjer za to su vam oni X3D procesori koji imaju ogromne količine L3 cache-a. Čak toliko velike da su morali da izmisle taj novi 3D stacking, jel, sistem slaganja, da bi stalo što više. Tako da 5800X3D je ono, savršen primjer toga, vidjet ćemo šta će biti sa 7800X3D, pošto ovi jači modeli zbog one razlike u onim CCD-ovima gdje na jednom ima, na drugom nema, mislim da su totalni promašaj, znači ovi 7900X3D i 7950X3D, ako su ta dva uopšte lansirani. Sad ovaj 7800X3D bi trebao biti dosta bolji od njih, upravo zbog te konfiguracije drugačije. Pa onda pravi naslednik, dakle onog 5800X3D modela. I onda ako idete na AMD, čak i ako uzmete ovo, vi ćete nekad u budućnosti imati opciju da pređete na taj 5800X3D koji će vam drastično ubrzati performanse u igrama. Jer on je jednostavno takav. I on se sada može nositi sa 13700K ili 13600K po pitanju performansi, tako da mislim to je baš ono nestvarno, jel? Dve generacije iza.
Tako da je AMD po meni nekako bolja platforma za sklapanje, mada stavio sam ja i par Intela ovde, na primjer 11400F, za koji smatram da je dosta bolja kupovina od 12400F. Razlika u ceni postoji, neki 40 evra, ali razlika u samoj platformi i ceni platforme je dosta, to jest dosta više ide u korist ovom 11400, a čak mislim da su i box cooleri nešto bolji na 11. generaciji u odnosu na 12. jer na 12. su oni fini, lepi sa onim plastičnim onim šiljcima, ali ne hlade nikako, nažalost, plus se sami čipovi dosta više greju. Naravno, sa 12. generacijom dobijate veliki boost IPC-a, to se u CSGO-u vidi, ogroman je boost, ali mislim da ipak kad pređe nekih 300 FPS-a, da li vam je bitno da ima 600 ili ne znam 400 ili koliko. Iskreno, znači, ne znam, pišite mi ako vam je to bitno da imate 700 FPS-a u CSGO, ako igrate tako, ne znam. Tako da to dobijate sa 12. generacijom uz dosta veću cenu same platforme, čak i ako idete na polovnu varijantu. Mislim da je ovaj 11400F možda najbolji izbor trenutno, međutim, i on ima isto svog oponenta u vidu ovog 5 i 6 procesora koji eto košta samo malo više, ali opet je na još jeftinijoj platformi ako gledate polovno. I 6 kroz 12 je varijanta isto kao i on. Mislim da je možda ovo čak i bolja varijanta, jer sa ovim 5 i 6 vi možete koristiti čak i onaj box cooler. Vidjeli ste onaj Game Center Carbon PC je bio upravo tako konfigurisan i nije bilo nikakvih problema što se tiče ovog zagrevanja samog procesora ili nekog trotlovanja, iako je bio u kućištu koje nije imalo ni ventilatore, bukvalno. Mislim da je onako iz tog ugla bolja varijanta ovo. Pogotovo što sa 11. generacijom imate i onaj problem sa pločama gdje ne može baš memorija da radi svaka na određenim brzinama. Ovdje nema tih problema, nema ograničenja, plus je otključan procesor pa kasnije nadogradite cooler, overclockujete ga, izvučete još dodatnih performansi iz njega, mislim, mogućnosti su neograničene. Tako da ja bih ipak išao na ovo ako idete na tu varijantu za rendering, za streaming, za gaming. Zen 3 je u pitanju, 32 MB L3 cache-a, punokrvna varijanta, PCI Express 4.0 podrška, SSD-ovi postaju sve jeftiniji ti u toj klasi, tako da mada i ona ima PCI Express 4.0 podršku 11400F na određenim pločama, onim skupljim naravno. Jer Intel, mislim, mora tako. E sad, sljedeći procesor ili APU je 5700G. Ja mislim da je ovo sjajna kupovina trenutno zato što dobijate 8 jezgara i 16 threadova, što je nečuveno ispod 200 evra. Probajte od Intela da pronađete Core i7-icu, čak i polovnu ispod 200 evra, da vas vidim. Kačite linkove dole, obavezno ako ste pronašli. Znači 8x16 i plus imate grafiku. E sad, ovo je ona varijanta ako nemate trenutno para za grafičku kartu i čekate da padnu cene kao i svi što čekaju. Kupite ovo, imate tu grafiku u njemu koja je sasvim dovoljna za Fortnite, CSGO, za Valorant, za ne znam nija šta već se igra, Dotu, čak prilično dobra grafika. Ko gleda ETA Prime zna otprilike, znači može i da emulira neke ono, Nintendo konzole, varijante, šta se već sve emulira, tako da nećete imati nikakvih problema sa ovim. Plus je sam ovaj cooler sasvim ok, zato što je taj, mislim da pakuju 95W cooler na 65W procesor, tako da, ili APU, tako da ćete imati super ohlađen čak i sa box coolerom. Tako da bih ja išao na ovu varijantu ako jurite grafiku za kasnije, čekate novu generaciju 7600, ne znam, 4060 ili tako nešto. A imat ćete sjajan procesor dakle kad se to materializuje kasnije, u toku ove godine. Naravno, sjajan ekvivalent ovome za nekih 20 evra više, 5700X, baš sam prodao pre neki dan. Ovaj procesor je, mislim, žao mi je što sam ga prodao, ali ne treba mi stvarno, znači pretrpan sam sa procesorima, ali ono, već malo žalim za njim, zato što je stvarno genijalan procesor. 8x16, isto je konfiguracija kao kod ovoga, samo ovaj 5700G, ja mislim da, on ima 16 MB L3 cache-a, ovaj naravno ima 32 zato što je punokrvni Zen 3, ima bolje boost taktove definitivno zbog naravno onaj što ima APU pa to troši struju pa ne može sve u 65W da se upakuje. Ovaj isto ima isti TDP 65W, ne dolazi sa coolerom do duše, tako da morate izdvojiti novac za to, čak i u toj box verziji nećete cooler dobiti nikakav.
bar koliko ja znam, osim ako postoji neki bundle sa onim Wraith Stealth coolerom, ne znam, sad eto. To ko je kupovao zna verovatno. I šta reći, mislim bolji je od 13400 definitivno, a mnogo je jeftinija varijanta kad gledate kompletnu platformu. Trenutno je možda najbolji procesor za kupovinu, 5700X. Šteta samo što se kod nas ne dobijaju one bundle igre kad kupite, tako da je malo teže za preporučiti kod nas kupovina, znači u Srbiji, ali mislim da, ne znam za Bosnu, ali u Hrvatskoj se dobija igra sa njim i to je jedan onako veći selling point kod ovih procesora. Znači i Ryzen 5000 serija je obuhvaćena sa novim gaming bundlovima i 7000 naravno, oni se slabije prodaju, tako da je to logično, jel? Međutim, proširili su i na ovu 5000 seriju, pa čak i na one 4100, 4500, mislim da se sa svima dobija neka igra. Eto, zašto naši neće da se uključe u to? Valjda ne mogu da drpe tu igru, nemam pojma, mislim to pišemo stalno u komentarima. Neki razlog postoji za to. Pišite mi u komentarima šta vi mislite da je razlog. Znači, došli smo do kraja, 211 evra, vidite, nismo išli preterano daleko sa procesorima, a opet dobijete vrhunski procesor za taj novac, znači za 211 evra. Ja mislim da je ovaj savršen, trenutno. E sad idemo na varijantu da sklopimo PC, onako za nuždu, pod navodnicima, malo mi to uvek smešno zvuči za nuždu, ali ovaj, za neku osnovnu upotrebu, ja bih rekao dok se procesor ne nadogradi ili nešto drugo, pa ćemo uzeti ovaj 4100 za 66 evra, imam to sve zapisano lepo ovde. E sad, ja sam odlučio da iskoristim onu grafiku koja se pojavila pre neki dan za 40.800 dinara, 350 evra, znači 6710 GB verzija, Core XFX Swift varijanta, šta li je već, znači ovo je baš veliki pad cijene u odnosu na onu prethodnu, ne znam da li je Safirova bila, sad je ona oko 50.000, a za 50.000 već imate 6700 XT, one osnovne modele valjda, ne znam. Ne mogu sad da setim svega, nije ni bitno. Mislim da bi jedina bolja varijanta bila da se nabavi 6650 za 300 ravno evra, pošto bi ona trebala sad toliko da košta, međutim vidjeli ste, kod nas je 6600 nekih 280, 290, 300 evra. I to bi isto trebalo da padne, ali eto, dok se to ne desi, ovo je trenutno najbolja kupovina za 350 evra, 6700, 10 GB, super karta za 1440p, definitivno će biti bolja gde god može da bude bolja od 6650, a ona košta isti novac, isto 40.000. Tako da ja bih išao na ovu varijantu. U najgorem slučaju će biti iste performanse, u najboljem će biti neki 10% brža od nje. I ovo je definitivno mnogo bolja karta od one koju su određeni na kanalu stavili u svoj build od nekih 1500 evra što sam gledao pre neki dan, tako da mislim, ovo je 100 puta bolje od 3060, iskreno. Čak i 6650 isto bolja, mislim ako je malo lošija od ove ili jednaka, ovo je još bolje, tako da mislim ima smisla u potpunosti. E sad dolazimo do jednog problema, ne znam da li ste primetili, ali B450 ploča nema, jednostavno ih nema više, B550-ke su nekako zauzele to i ja mislim da bi možda bilo bolje ići na tu varijantu, pa sam ja kao neku alternativu potražio polovnjake. E sad, polovnjaka isto nema, nažalost, imamo ovako nešto, znači ovo je prva ispravna ploča, imate jednu za ne znam 3000 koja je, prodaje se kao neispravna, imate jednu za 5000 koja je u fazonu falio je neki čipovi nazad, ono, mislim nismo ludi to da kupujemo, jel? I onda za 7000 ili 60 evra, ovo je najbolja varijanta, plus je ovo Asus Prime B450MK, imam iskustva sa ovim pločama, nije ovo sad neki model iskreno, ali mislim da ima dobar BIOS, bar ova serija, ove novije baš i nisu nešto proslavile sa BIOSima, ove B500 i ove jače, ove sad Intel varijante i ove novije AM5 ploče od Asusa, isto veliki problemi sa BIOSima, to sam primetio. Tako da, i da, ne ažuriraju ih nešto u posljednje vreme, isto, čisto da znate ono, ako gledate neke novije modele, nisam baš nešto primetio, neke velike update-ove i kao neke popravke, a ima onako solidnih problemčića sa tim. A to možete vidjeti bukvalno po čitavom YouTube-u.
Ova ploča znači 60 evra, onaj procesor 66, onda grafika 350, što se memorije tiče Kingston Fury Beast, DDR4 i 3200 MHz CL16, samo 46 evra za 16 GB kit varijantu. Problem je što ploča ima samo dva slota, tako da ako vam treba više od ovoga morate ići na onu drugu varijantu što bi za nekih 80 evra verovatno moglo da se nađe kao kit. Brzina vam je sasvim ok za onaj procesor i ovu grafiku, ne treba brže od ovoga, latencija je niska tako da mislim da će to popraviti stvar što se igara tiče. Kućišta su u banani trenutno i ja nalazim ono MS Fighter kućište neko za 51 euro i nalazim ovo Aero Cool Aero One Mini. Ploča je micro ATX, ovo kućište je uglavnom za taj format tako da će se savršeno uklopiti. I što se SSD-ova tiče, tu je ono katastrofa. Znači danas, ja ne znam, nema informacija uopšte za nijedan disk od tih novijih koji je kontroler korišćen. Zato što se verovatno koristi u zavisnosti od revizije samog modela, specifična verzija kontrolera, neki su preimenovani pa se ne zna ni koji je originalni ispod. Proizvođači vole da stave neko svoje ime, neku svoju nalepnicu na te kontrolere. Bukvalno danas ne možete da otkrijete koji kontroler ima neki SSD i kakve su mu specifikacije, da li ima bilo kakvu vrstu keširanja, zato sam ja otišao na ovu varijantu Patriot 5300 koji sam koristim u svim onim buildovima gde testiram nešto, mislim non stop nešto testiram, zadnje 3 godine, ma ni da bekne, bukvalno da ima neki problem, da se nešto desilo, ništa, znači 5300, 512 giga, 33 evra samo. Mislim da je sjajna cena za ovaj model. I imamo još napajanje, Be Quiet System Power 10, ovo je nešto novije, verovatno stiglo, pošto sad počeli su malo više da dovlače Be Quiet-a kod nas, ne znam koji uvoznik tačno. Nije neka cena, mislim super za ovakvo napajanje, ali verujte mi da ne može jeftinije da se nađe novo. Preporučio bih da idete možda na neko polovno, provereno, za nekih 20 evra manje od ovoga, 40-45 evra. I onda bi mogli za nekih ukupno 600 evra sve da sklopite. Međutim, ja bih išao na ovu varijantu i išao bih na onaj 4500 Ryzen umjesto ovog 4100, jer on je koliko 15 evra više. I zaokružio bih sve sa možda još jednim dodatnim ventilatorom ili dva, u zavisnosti od toga koliko hoćete da ugradite u ono kućište napred da vam uvlači. Na 650 evra, na primjer. Znači ako je 630, odvojite još 20 evra za onaj value paket Arctic ventilatora, ugradite ih u kućište, gore i napred 3, gore 2, imat ćete super provetrenu mašinu za 650 evra, što je mnogo jeftinije od onih 1500 evra, što sam video preporuku na jednom drugom kanalu, ali dobro, razumijem ja njih, oni su plaćeni da vam to preporuče, tako da su morali to da naprave tako, ali mislim da bi sa ovim sistemom imali dovoljno kvalitetnu osnovu za neku dalju buduću nadogradnju, ono se neće moći nadograđivati jer novi čipovi će imati novi soket, definitivno. Ovo jeste isto mrtva platforma, ali imate veliki raspon dodatnih procesora, gde na primjer kasnije sa 5800X3D možete čak i da stignete tu novu platformu po pitanju CPU snage i ovog uopšte boosta frameova. Kada ubacite takav jedan procesor, znači X3D koji donosi taj V-cache, 3D V-cache, kako već, ne znam ni ja. To bi bila neka nadogradnja buduća i možda jedino napajanje bih stavio jače, iskreno da, ono, da odemo baš na 700 evra, to bi opet bilo duplo jeftinije nego onaj drugi računar, tako da. A imali bi više frameova jer je bolja grafika, oni stavili 3060 ako se ne varam. Unutra. Dobro, sa 12 giga su stavili, nisu onu sa 8, moglo i to da bude, da su im platili za ovu 8 da reklamiraju, onda bi verovatno od 8 stavili. Tako da, otvorite četvore oči, šestore u mom slučaju, ja već imam četvore, tako da pripazite, mislim, ono, dešava se svašta sa cenama, problem je sa pločama, to primećujem, jako se teško pronalaze. Stavio bih ja neku drugu, ali mislim ono, neki krševi se daju za 10.000 dinara u prodavnicama, to je već postalo kritično. Vidim da su ove, sad su izbacili max verzije B550-ki od MSI-a, u smislu da je to sad kao nova revizija i cijena otišla gore. Sad koštaju skoro isto kao B650-ke, one osnovne, mislim, definitivno se nešto dešava. A ovim B650-kama ne pada cena. Tako da eto.
Budite obazrivi kad kupujete i sad je teže sklopiti bolji računar nego ikad, iako su cijene malo pale. Znači, ovako nešto je bilo pre jedno dva mjeseca 800-850 evra, sad već može za 600-tinjak do 700, tako da pada, fino pada, ali polako, mislim ne žuri im se nigde koliko sam primetio. Ništa, ja se nadam da sam vam pomogao sa ovim bar malo, skrenuo misli ili ovaj, neko planiranje u određenom toku, jel, čisto da ono, razmatrate nešto drugo što niste do sad, ovaj, pa javite mi šta ste odlučili, šta ste pazarili, kako ste prošli. Naravno, uvek gledate polovne varijante, može mnogo bolje da se prođe, ali to je retko nešto, mislim, ono, jedan čovjek ulovi, jel, ne mogu sad svi to da dobiju. Ja gledam ovo što je uopšteno, dakle, za sve nas, plus varijanta gde se ono, kupuje na otplatu, verovatno. Mislim da je to dosta popularno isto. Nemaju svi keša, tako da ovaj, eto, može nešto lepo da se sklopi, čak i u toj varijanti. Pozdrav svima!